Helena će nam sada reći kako da radimo, šta radimo, samo mi reci, menjamo pozadinu i slike kropujemo, stavljamo, evo sad je ekipa, svi znate moju šifru, ne može, to ću da bipujem. Sad mi pričajte. Dobro. Uđeš na bilo koje odavde. Dobro. Odnosno, ako želiš da promeniš kao kvalitetu, kao pozadinu, uđeš ovde. Ako želiš da promeniš skroz pozadinu, da se da dodaš kao nešto, onda uđeš ovde. Sad nazad. Kako ovde? Dozvoli lov prvo gore. Da, onda izabereš sliku. Probaj neku sliku koju zamisliš šta hoćeš da uradiš, pa probaj da nešto napraviš sad. Evo, youtuberi, gledajte sada, nešto ćemo uraditi za probu. Helena i tata i mama na gardušu, Helena sama na gardušu, Helena leti. Ovdje ima nekih reklame, se pojavljuje to, zatvorite, stisnete close, dobro. Znači, uđeš na ovo A, I. Dobro. Ako želiš da promeniš pozadinu. Evo, nestalo je, ostalo je, samo Helena je ostala, dobro. I onda možeš sebe da uvećaš, možeš dobro. Što god hoćeš napraviš. I onda ideš na ovu stranicu gore. U gornjem, dobro. I onda biraš pozadinu. Wow. Jo, kako je dobro ekipa ovo. Wow, brate mili. Kako je dobro. Evo, ostavi neku, pa save, pa uzmi neku drugu. Čekaj, imaš milion pozadina. Dobro, uzmi recimo ono nebo i nek ostane. Sad ću da izaberem. Stani. Može i ovako. Pa gledaj. O, bože. Dobro, može svašta. Sad ću da izaberem. Uveće još. Dobro, vidjet ćeš koju. Prvo moraš da odabereš gde ćeš da budeš. Eto, prelepo, vidi roze, to je odlično. Ja ostavi tu, pa onda drugu ćemo da pravimo. I kako se čuva? Čekaj. Neću to. Ajde samo, kako se... A uzmi, ona je bila dobra. Dobra, aj sad snijam. Ovo je super. Dobro. I onda ovdje gore samo. Dobro. Ide, ne može. Ne. Vidi koja može onda. Može ovo, da padam kad zgja. Pa dole u provali, na automobile ćeš. Ostavi tu, ajde da ne sačuvamo jednu sliku. Evo, ova može isto. Odlično. Jel može save da vidimo? Može. Hoćeš uradi save. Ovu. Ona je, svaka je dobra, brate. Koja se, eto... Na ovo gore. I onda na... I gde se nalazi ta slika sada? Gde se nalazi, u galeriji? Pa ne znam, baš. Aha, dobro. To je uglavnom ovdje, pa onda... Idete ekipa na Google i kucate, ne znam, neki grad, nešto, šta hoćeš, na primjer. Evo, ovo je lijepo. Ovo je još bolje. Sada moj foren... Dobro. Da ovo screenshotujemo. Ako imate screenshot, nađite na Google neku zgradu važnu ili Pariz, tako nešto. I onda uđete, samo da je opet ovo je moja prva slika. I onda opet iz početka. To je sačuvano, svakako. Izabereš neku sliku, na primjer, treba baš portret kao da bude. Može.
To je reklama. Znam. Tako. U stvari, čekaj, izađete iz toga, imate ovdje više ovih, znači, i uđeš na ovo. Ovo. Izabereš sliku. Evo ga. I uđeš ovo što piše galeri. I onda, evo ovo na primjer. Čekaj da vidim. Kao treba da se providi, samo malo. Zato treba da bude neka kao zgrada, samo da namestim. To je kao slika u slici. Da. A moja na Viberu je mnogo dobra. Jesi vidio? Da. Dobro, onda okej. Save, samo i to je Zato to. treba jedna zgrada, ne više kuća, na primjer ovo, onda ne izgleda tako dobro. Znači portret i staviš iza šta ti treba, dobro.